Pozdrav sve, dobrodošli u prvi epizod Bedlam PvP-a, bio sam Nom Tarči. Tu sam. Na studiji, danas ćemo snimiti Bedlam PvP na Bedlam logično. Igramo s Tarčijem, Build Blue HC, 10 sekunda nešto. Aj, može. Ja sam nas smanjio, eto, ajde krivi. Znači igramo s Tarčijem, Build Blue HC je malo, sorry, svaki dan, redovno. Tarči je dobar PvP, mislim bolji ono. Samo što mi je, a nas nisam nikako ušao na Bedlam, nego prvi mi je ovo bio pribao sam se, nisam da I meni je Jarane. Udaram te spješno. Uf, what the fuck? A kilavu, ali. Kakav smo kombo zadu, jebu. Imamo sad, malo mijenjaj. Pa dobro, a jednu ćemo ovu pa ćemo da SG pa. Ljudi imamo 740 suba, ja mislim, jesno. Tarči ima koliko, 400 i nešto. 474 FPS. Jebu, eto, posjetite njegov kanal u deskripciji. Subac ako ćete biti aktivni, jel? Jako ste ovako, nemojte mi se ništa. Pratite ga ljubav, stvarno kažem, dobar PvP, dobro snima, Airplane snimanje. Samo pisam tu. Zanimljiv je sve. Ne, kak sam se zvukao, ne znam ni. Jesi joj Airplane, susto pojesti? Jesam, hej. Jebu. Bježi tamo u lavu. Zašto bi ja išao u lavu? Ne. Airplane. Dobar, položio. Ovo je 9,5, znaš. Ovo je. Jesi me sad. Znaš šta sam isto bot išao, bukvalno. Hvala. A jebim ti. A ja zapravo da si ti iskoristio onu lavu. Ne, aj. Amon, molim te. Bojio sam hero. A jebo, kako sve to. Odi. Johnny! Odi. Ne, upćeš. A bilo bi red, jebo. GG, 8 srca. 8 srca. GG. Što je, malo sam fix FPS, tako ta sranja. Nije još nešto, uskoro ću kupiti grafičku, malo sam pričao s ocem. Tako to je, sad sam biti proći dobro u školi, imam 8 giga, nema mi grafička loša. Kad uzmem grafičku bit će dobro, na cijeli uzeti GTA 5 najvjerojatnije. To je dobro za rođena, ne znam, možda. Nek si mene zapalio. GG, Nektarikija. Opa. Malo Znaš na ufulat možda? Pa vidiš da znam. Ejde. Kak se? Koliko imaš alta? Ne pitam. Dobro. Oho, gdje me stjerao moj čoša. Lukva čoša. Tu sam ti bastio FNS-a. A molim te ti tu. Ne! Dobre, GG. 4, šta ne? A nije to što kad uspio sam se kad smo na kombo zadnje. Bok tu. Znači on je imao koliko, 5-6 prijemima, njemu su sve moja gustjebo, akaunte. Što shit, Kako sam upao u FNS? Pa ja te. Ne, evo sam gdje, ništa. Ne, već dobro, koliko sam ti 4 minute, sad ja brzo moram ići. Ovo je... Pa eto bar 10 minuta, snimimo. Ma jebad imam šta, čuj obavezno subajte njegov kanal, budite aktivni. Lajkajte mi video, sve sam za njih kanal, snima UHC, svašta nešto. Koji friend drobu? Igrao sam se malo sata, tako da... Da te malo ispremam i nijednog nisam pogodio. Jes jedno. Je, bilo mod... Eto pokušala. Pola sam... GG. Ajmo... Opet. 3 srce, nema veze, ajde. Znaš je Solek, zove ovo čap... Danas je 31.3. Ovo će vam 1. aprila čapurat. Šala to, pa ništa, 100%. Možda i hoću koga, ne znam. Vidjet ću, možda i danas, ne znam. Kako ide, ne fulat. Je ofulat, majke. Pa mogu. Ljudi, ako niste pogledali vlog sa skupa, pogledajte, kada je bio tu i Tarči, je bilo predobro. Najjačim kad sam... Ečik snima vlog, ja govorim ovo, oni tamo sjede. A ja sam... Erkovac mi. Ja ba Tarki umru naći. Ma, to je na novom vlogu, ja mislim. Ne, ja sam glup, ja sam debični.
Jedi Gapleton. Čekaj, ne gre. Opa. Opa. Gdje umri? Ja, Na seri, na ja, seri. dead. Srce ga sam. GG. Naporno, ja rane. Ali ćemo još ja sad. Ovako. Eto, znači, ovo se tači da dođe do 500 suba što prije. Znači, meni tačuje cilj do 1000 suba. Znači, ima sad 700, znači na drugom kanalu, i možda neko ne zna, imam 773 suba, ja mislim. Jes. Na njemu... Podržite. Eto te jebem, ti kak. Socijalizam. I sad, a ćemo a glup naš, ajde. Nema ništa od mene kad nisam ni get. A ja za tobom idem, je to. Ja tebe gledam, još ja pobjegu. Kontam se. Ja ne znam, bil krenu na tebe ili da getlam, dok sam skonto, ti već krenu na mene. Ili get. Los. 1. 2, šalim se, 3, 4, 8, 9. 69, 200, jodi gul nam ovako. Allaha mi, botik ničo će, muš. A materem ti nisi, muš. Ako to ješ? A nisi normalno. To zješ. Eto me! Ja, tako. Eto ga. Stani. Ne, nisam gepu, ne. Ću na blokove, ću na gepu, odim na blokove. Ne. To! Šta ne govoriš kad ubli? Ali nisam ni gepnuo, bukvalno. Htio gepat i nisam uspio. Eto, nek sam. Ti je dobro ona epizoda što ti ja ću tebi facecam. Aha. Koliko mi se svidla, ali Ima 1000 pređe. vidio sam. Stani tjepla, nema. Ti tek sad getlo. Ja. Ništa od mene, ovo sam. No, Nama je važna minute. jedino ti uzmem kombo Op. i save. GG. Malo falo GG10. 7 minuta i 30 runde ćemo igrati. Ne znam, ja sam te 2-3 vidio. Vidjet ćemo. U epizod. Ono me naškaj kad nisam nije odlet, već bukvalno nisam ništa vratio, sveš koji ima 20 minuta. Ja došao u 1 epizod. Ja došao negdje oko... Lako sam ja negdje oko 1.5 prilike. Ja sam izdao. Ja sam nešto ovo. Jel ti zabagao sam u blok. Artem će u blok. Artem će u blok. Ja tebe gledam, ja sam popio gore ti u blok se mrdaš. A bud. Ja bud. Sedam smo ti dao, i to pa nas ubio. Blok je profesionalizam. Ja zalagao vodu. Ja zalagao vodu. Vidite tak fino nategnuo bulog, a ja zalagao, on ćemo vodišta, šta? Da se kupa će. Kupaj se, aj. Aj, sam si kupa. I svišta ljudi, ovdje ću stati. To je to do epizode, nadam se vam se svidla.